Nikšićanka pošla u Beograd da studira. Pisala filozofski fakultet, ali Beograd je već proguta. Provodo amo namo za jebancija, ona se smuva s nekim onkom, isto sa fakulteta. On se ispostavi da studira istoriju. Nebitno sad, sve dođe do toga da se oni dofate, ljube se, grle se, maze se, on taman da joj ga stavi i ona sva jedva čeka. Kaže on, skoči kao parem, veli, ja ne mogu, moram da učim, izvini, moram kući da idem. Ona kaže, šta ostroga te da učiš, dođe ovam, bolan, stavi mi. Kaže, ne, moram da učim, imam kolokvijum šutra. On ustane i ode. Kaže ona, šta je ovo, majko, mila, šta me nađe? Nema veze, ajde prolazi opet. Dani prolaze, ona provod, Beograd, ludilo totalno. Smuva se s nekim likom, ispostavlja se da on studira psihologiju. Ljubljenje, grljenje, maženje, on sav vatren. Kaže ona, ova je pravi, ima da me pokida, a on taman stavio ga, jedan, dva, taman i tri, prekida, kaže, ja ne mogu, ja moram da učim, šutio sam se, sad imam da učim kolokvijum. On radi, šta je ovo, krsta mi sve to, od budala, od naučnika, jebem vam mater, i ona se obuče i ode. Kroz par dana, smuva se slikom, difovcem. Šeta s njima, ako malo naglup, ali zgodan, vidiš ga momčina. Ljube se, grle se, maze se, difovac ju ufati i krene da jebe. Jedna poza, druga poza, zguza, pucaj po guzica, čupaj zakosu, haos joj radi, raznosi je. Ona se okreće jedan vakat, on je vuče zakos, on se okreće i kaže, i krst sam i sve tog ti knjige ne dofaćeš.